posle pobede u Lazarevcu moramo da overimo ovaj break, sad što smo uradili u Lazarevcu. Ekipa Akademika je dosta utakmica izgubila na pola koša, tako da njihova pozicija na tabeli ne mora ništa da znači. Mi se ni malo nismo opustili posle ove pobede i ovom prilikom pozivam navijače i publiku da dođu u što većem broju dođu i da nas podrže, jer je ovo stvarno nama možda i najbitnija utakmica u sezoni da budemo konačno u pozitivnom skoru na tabeli. Ja uvek kažem da Pirot ima najbolju publiku u drugoj ligi, čak možda siguran sam da imamo možda najbolju publiku u celoj Srbiji, da kažem, izuzev Zvezde i Partizana. Ali stvarno je atmosfera u Pirotu sjajna i kad se Pirot uporedi, mislim da ne može ovo što se uporedi s drugim gradovima, gde smo do sada igrali.